Ko je ovo? A u, da diže. Ajde, proba. Ko je? Halo? Da, Narodna kancelarija Republike produžene carevine Dušana i ostalih carstva. Da. Ko je? Mitar Mirić, Crnogorče. Milomir Crnogorče. Milomir Mirić. Šta hoćete Milomire, Mitar Miro ćete, jel? Pa vidite, u Crnu Goru bez ličnih karti i Srbiju, ovamo, bez ničega, a tange mora. Evropska unija uvela tange, da. Tange, brate, ta učekaj, moram još rebotrila da uzem i žepcirao sam se i ja ih nosim. Žuljaju me, čas skaču sa jedne grupe planina, znaš tamo na onom izlazu, da oni... Pa da, da je Evropska unija voli na eskurzije da putuje. Da izlaz. E tu imam dve, tri grupe planina, pa mi se stalno... I skoči miri u otvir, čekaj da pronađem. Izvini, gospodine, mili moj. Mili moj rođeni, gdje se pauk hoće da... Kad se pauk cina ukli na drogu, bok te. Hoće pauk rivotril, čoveče, zamisli. Pojao mi rivotril, gdje ona druga povira? Pojao mi pauk rivotril. Izvini, mili, je li i vi pijete te... A, vi... Vi ste još na onome palite šume, mislim, poljane i to, te trstike i to, te korove. A, pa, i šta, kako onda, uduvate se, kako perete veš? More, bacite kad su talasi, je li pametno? Nije pametno, ja sam znao, ste vi pametni Crnogorci. U, čoveče, pametni ste vi. Pa, pametni kako ne. Pa da, sve pare ste iz Srbije odneli dole. Pa da, kako niste pametni, ovdje nema ništa. Mi radimo honorarno, 12 godina smo ugovor potpisali, da. Još moramo da platimo. Da, mesečno treba da platimo 50.000 dinara. Što oštetimo stolice, popijemo kafe i što pravimo žurke. Da igramo se žmure posle. Mi malo dižemo telefon, posle šaljamo na onaj majer. Naš onaj majer. Ne sam vama da kažem, gospodine mili. Mili moji. Šta tražite? Da uđu bez sve... A ne, imamo i to. Moram nositi te tange i uslov je Crnogorac koji ima dugačke prste. Znači sami prsti od šlankova, prsti upa nadalje. Da su prsti duži od 25 cm, ne može da uđe u Srbiju. Ne, mora da zaobiđe. Mora da ide preko Užica, pa gore preko duž bugarske granice, tamo kod Jocine ekipe. Da, kod Jocine kafane. E, tu mora da malo zastane, popije 3 dana da odspava. Da se malo smiri situacija. E, onda može zadavati autobus za Suboticu, a neka iskoči u Novom Sadu u Čahu, u onoj vreći za smeće. Da, ovo je novoj po Evropskoj uniji. Da, ova je nova što ima kukat. Ovo je bre krst što možda okačiš na sve 4 strane odjelo. E, u takvu vreću na kući. Da, neće ga niko tada odirati. Da, to je obeleženo. To je znak. Dobro. Pokupit će. Ajde, sredio sam ti, mili, rođeni. Ajde, mili, živ bi ti meni bio pa tamo. Ajde, tamo, nađi mi neki peškir za 3 eura. Nađi mi za 3 eura neki peškir. A ne to, bre, da mi Turci, ma kakvi Turci, kurci. Peškir, bre, tamo da prostrijem, da nemoj da prostrijem, nešto, da me ozdove nešto, da mi prožara ove moje planine iza. Samo čist pesak hoću. Ako nemate peska, ja ću... Ne daju nam Grci, znaš? Ne daju više. Ma kako, ovaj naš Zozovaš prodavao u Makedoniji? Ne daju Grci. Joj, majko. On otišao je u Makedoniji kampovo, prodao svu Zozovaču. Napunio budžet. Da, sad će imati za penzionere i okolnim zemljama da da. Evo, Hrvatima smo dali za njihove penzionere pomoć. Da, dali smo Hrvatima i Slovencima pomoć. Da, hoćeš i tvoji nemaju, fali vama. Otkud vama da fali? E, ajde napisat ću ti na majer. Kako ide majer? Milo mi je bilo što mi se u džepu para mnogo snilo, ali tako? Ali to je stari onaj, ne promijenuo si.
koji je sad. Aj, pošalji mi na moj mare, znaš moj mare. Kod tebe što si glasao za mene, sad i dalje i na veka tri banane, uzeli smo šejka zaštitni, ovaj novi mare. Da, šejički, brži je taj net. Brži je. I nema toliko hakera, ima pipavaca, štipavaca, ali nema kakera, tih kakera što banke obijaju. Nema toga i to što krade, nema, samo ovi što štipkaju ima. E, taj novi smo uzeli, network, nije više onaj stari, ono, one, ko šiblje one, kako, 4-5 šiblja onako gore, sve onako izbrazdano, slova, e da, ajde pošalji mi, Majro, poslaću ti, ajde čujemo se, ajde, zdravo. Mili moj, peškir jedan, molim te, 5 metara sa 10, da, više naspa, cela narodna kancelarija, ja, ko dolazi, ja, Janez, Mujo, Bula, ova, Takovka, onda ova, Pušikarka, onda ova, Lezi lebe da te jedem, onda ova, oće ko govno iz nosa, onda, ima nas bre, da ti ne nabrajam sad, aj čao, ajde, pomoć Bog Crnogore, aj čao, čao, dobro jutro Crnogore, aj čao. I da sam joj Crnogorci pričao, izgleda će spomenik da prave ovome predsjedniku novom, mislim starom, novom, kako ga. Ja nisam napisao pismo, Bog te. Imam vrlo važno pismo da napišem predsjedniku Svazilenda. Jao, da, treba i Svazilenda da naručim u banana. Da, čoveče, banana, navukli su se ovi naši, M što se ovako trče guze, M i banane sada upražnjavaju, gura jedni drugima. Idemo, koliko smo ono rekli, 25 tupoljeva banana, tako, i paste za skliznem ti, 2 tupoljeva, paste od kokosovog isprdka. Isprdak, kokosov isprdak, to je specijalna mast. E, nema to svako čoveče. Ja, vidi sad ovi šta hoće, šta sad ovi hoće, sad garant. Pa šta ti kažem, sad ako ne zovu Mujo, pa šta ti kažem, ako sad ne zovu sad ovi iz prosvete, da se žale sindikat prosvete. Ja ne znam šta. Gdje sam rekao, vidiš da sam ko Zorka vidovita ona, i jebu je po zatvora. O, Bože mi to. Koni svesti ove, još Obilić je imao onoga Markovića, svinjara, da mi svinje, on je milijarde svinja izvozio Nemcima da žderu. Oni nisu mogli da ulove, toliko su dobri lovci, su promašivali jednog drugog, upucaju u šumi. Da imamo šta od svoje. Sindikat prosveta. Deca se žale. Alo! Nenarodna kancelarija, da. Da, honorani radnik. Da, bre, sam plaćam svoj raj 50.000 sada. Kazali su da će biti 100.000 mjesečno, da moramo doneti. Da, plaćamo tu režiju, ta čuda što potrošimo. Eto, šta da se radi. A čega živimo? Pa tu što spičkalo. Što nam ko daje, idemo, prosimo, molimo okolo. E, kažete šta je sa problem? A šta hoćete? Ko to hoće? Pazovi, Indija. Indija će proizvodi. Koliko? 20.000 kolica za školu. Ne može bez registracije. Čekaj da vidim sa ovim iz milicije. Ej, trodupli pendrek, čao. Da, ovdje na nenarodna kancelarija. Vidi, ja mogu ove kolica ova iz Indije, ova mala, dečija? Da, za torbe školske što deca guraju. Pa da, ove 25 kila sveske i to. Da, i svakih 5 dana ove što kupuju te lektire po 1000 dinara, ovi nahvatači, crno-bele, ruže, šarene, crvene, žućkaste i sva ta cveća i sve te organizacije, da. Pa deci se to do kraja godine skupi oko 25 kila, to je džak cementa, ne, pardon, džak paspalja, da. Ajde, to treba se registruje na 30 kila torba školska za osnovce džake ili kako to sad ide, šta to ide, P, početnik, slovo P i... P, i šta? Ja sam đak osnovak. P, ja sam đak osnovak. T,
tačka sere, serentis, pardon, sere, ja, dobro, e, dobro. P, ja sam Đakos Novak, tačka sere, tako tablici će biti, dobro. Ajde, kad se, na, halo, na duploj li nisam, ja se izvinjam, halo, e, ja imam drugu liniju, ne mogu da vam mogu da govorim, pardon. Ja, čovječe što me zovu da ih, halo, ne mogu ni vama, pišite na maj. Da, ko te jebe što si glasao za mene, tačka, tri banane, tačka, nenarodna kancelarija, tačka, ne znam dalje, vidi tamo na onome kuglanju onom sajtu, te kuglanje. Da, ubaci, gde su kuglanje, ubaci pa vidi. Traži nas, nađi nas, napiši nesrpska kancelarija, ne, kako hoćeš. Nije za nikoga, samo za sebe. E, možeš tako, tako ćeš nas najprije naći. Aj, čao, ne mogu ja, brate, izvini. E, vidi, ovaj, predsjedniče sindikata, nemojte ići na ulice. Ne, kiša je danas, nemojte, brate, ne. Obuća ta propušta kineska. Nemoj, brate, nemoj. Nemoj ako izađe ovih 800.000 sa tangama, uniformama. Nemoj, brate, ko će to sada plaća? Ne možemo opet Brenom, tamo još ovi cugaju. Pa da, još cugaju, sad... Sad su tu i Brazilci došli, i Kinezi, i Rusi, i Indijci, i svi ti nesvrstani. Evo, pola je bre, četiri cisterne dotera, sad piju. Pa da napravim česmak u vojci, sad napili su se. Ajoj, znaš ko im igra na podijumu i peva? Ne smem da ti kažem. Joj, ko im peva da znaš. Samo da znaš ko im peva. Da, peva im. Mazorka, bre, ona koza. Ej, pardon, uf, jao, na izrazu. Ajde, pustit ću ti na maj. Kaži ti meni, ovaj, ta, mora da se registruje. Registracija je 25.000 dinara po detetu. Da, da, 25.000, da, da, da. I na torbi mora da stoji T slovo. Teret, T, teret, teret, to, teret, tona. Teret, ne, nema tona, koliko ima tu? 30 kila. Nema više od 30. Ako ima više od 30 kila, onda dva slova T, dupla tona. E, i morate zaposliti po školi i po detetu jednoga gurača kolica, da na budžet ga stavite, da zaposlimo nezaposlene, pa da ima puno, 2 miliona, 5 miliona treba da zaposlenih, ima 3 miliona su na budžetu svi, svi smo na budžetu, da, e, još 2 miliona treba se zaposli, e da, taman tih 20.000 gurača kolica, škola ima, jeli, koliko dece, pomnožiti, koliko to je gurača, oni će uguravati, tako lica u školu, napravi parking prostor, to sve tamo malo, napiši bre 100 metara, napravi 99,99, tu kradi centimetar, ajde pa ćemo ići na letovanje, aj čao, niko ti ništa nisi čuo, ništa nisi vidio, ako je neko snimio, obriši snimak, bat, veži za kamenčić, mali kamenčić, najmanji kamenčić na plaži veži, selo to trakom ovom kineskom, veži mobilni i baci ga, znaš gde, baci ga u mast. To je najbolji način da potone. Kako se čudiš mast? Pa mast kad uđe, on brzo tone dole. I kad brzo potone, sigurno da je potonuo i neće nikom moći da sasluša šta sam rekao. Idemo na more od tog centimetra. Da, svoj parkinz i poslovni škola vam pod centimetar skrati građanski materijal. Niš nis čuo, niš nis vidio. Pisat ću ti na maj. Koji je onaj tvoj maj? Kako ide Maja? 50 godina stara škola, a ste glupi, šta učite, tačka, grickanje gumice, kako ti je to adresa, gricnem ti gumicu, tačka, kom, piju, iznenađuješ me, ne idemo zajedno na more. Ti sumnjiv si mi, ti duple tange nosiš, ćao, ne poznaješ me, ne, blokirat ću ti telefon. Ne javljaš se više, ne javljam ti se više. Ćao, ministre, izvini, ali ne, izvini, linija zauzeta, ne mogu da vam se javim. Ćao, ne, javite se Marici. Ministre, Marici se javite, uđite unutra, vežite sami sebi ogrlicu, da. Ukucajte 20 godina, da, i ukucajte 2 metra puta 3, ajde vama metar duže dajemo, kretanje, e da. I napišite... Prestup X i mrtvačka lobanja. To znači samo milimetar prestupiš, stignut ćete i otputovati. E tako. To samo kuca, inače,
Ako ti ovi naši dođu, ukucat će ti 20 cm sa 20, oni vole da se iživljavaju. Ajde, ukucaj sam, to ti preko veze. Ne mogu drugo da ti uradim ništa. Šta da ti radi? Što si od dve, od Tito, od 1980. do sada, što si uzu dva reda kukuruza više? Ja sam ti lepo rekao, uzmi dva klipa kukuruza, ti dva reda. E pa šta da ti ja sada, ne mogu da te spašavam. Imam pet linija otvorenih. Da, izvolite. Ko ste vi? Šta hoćete? Kakav naučnik? Šta vi kažete? Da sarađujemo i sa zapadom, i sa istokom, i sa severom, i sa jugom. Šta tu dođe? Kupim kompas i, jel, to? Gospodine, jel vi imate zdravstvenu potvrdu da za minut možete pojesti govanca iz nosa, ne? Ajde, kad mi to donesete, onda ćemo pričati i vašu ću liniju blokirati. Ćao, čao, čao. Ušto su, dosta imam kafu da popijem, je, ajo, brate, ni doručak nisam pojao, već je podne, moram ići kući, gotovo, koliko to? 11 sati, e, da, sad će gužva, moram pre gužva kinuti. Sve telefone ostaje da zvone, ej, mujo, haso, ti što sad da gledaš seriju, jo, osmu gledaš, edi bre, jao, bula, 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 bula. Ja nosim šolju u džep, da mi gleda uz put. Ona ciganka na foto, na ovoj, na zelenom vencu. E, brate, što su do sada, ja ne znam stvarno, sam ja upisao ovo sve što je bilo. A, brate, vidi Ujedinjene nacije. Ja, bog te, ovo je treći vuk, tri vuka, to je neki znak, dobar znak. Možda, možda će nam poslati platu. Halo, Narodna kancelarija Republike Srbije, izvolite. Da, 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 da. Moje ime? Ja sam Trpković Trpko. Da, Trpković Trpko. Trpković Trpko, zvani istina. Da, kaži. Ko ti treba, predsjednik? Ne, može, jednog ovako u horizontalu. Eno, Kinezi mu rade akupunkturu Japancima. Da, čač, Rusi. Rusi su izašli, bog te do pola, popeli su se na konja jašu tamo. Eno, navijači tamo, neki, ne znam, crveni i dresovima, oko njih su pevaju pesme neke, puteru. Pa da, da Ruska čuda posla, polog Beograda su već zaudili. Ne mogu ja tu ništa, ne mogu ovaj da izvedem na ulice, kiša je. Kiša je, nemaju nove čizme, nismo nove naručili čizme. Treba zvati ovoga, bre, što nam stavno čizme radi. Ali oni u zatvoru, brate, kako su ga tangisali, ne javlja se. Ne znam, brate, pao je u raspoloženje, samo ćuti. E, ovaj, uče.